Niske temperature u proleće sa obiljem vlage negativno su uticale na nicanje i rast kukuruza, a nepovoljni vremenski uslovi bili su i u kasnijim fazama razvoja. Velike količine kiše tokom jula pale su u dan dva, jesu pomogle, ali bolje bi bilo da su bile raspoređene u više kišnih dana. Kada je došla kiša, uz nju je došlo i led i vetar, tako da ove godine će biti prinos umanjen minimum 30%. Spasonosna kiša je pala nam je polovinom jula meseca, koja je zlata bila vredna. Nakon te kiše situacija se popravila, kukuruz je uspeo koliko toliko da se oplodi, koliko toliko da napravi neki klip i neki prinos. Nisu kukuruzu prijale ni tropske vrućine tokom avgusta i duži beskišni period. Te neke rezerve su se potrošile vlage i kukuruz je u jednoj takođe osetljivoj fazi, to je faza nalivanja zrna, praktično bio svo vreme bez nekih dodatnih padavina i to mora da se odrazi na prinos. Izvesno je da će prinos biti manji. Koliko tačno, znaće se kada počne berba i žetva. Ono što takođe poljoprivrednici sada ne znaju, to je cena kukuruza koja ih čeka u žetvi. Na ovaj prinos očekivan, jeli umanjen prinos o kojem smo malo pre pričali, da je cena oko 20 dinara neka realna cena, da će se svako podmiriti sa svojim potreba i vratiti ono uloženo. 23 dinara, 4, to bi, s tim bi bili zadovoljni da pokrijemo i troškovi, da ostane za dogodine za repromaterijali za sve. Skidanje kukuruza sa njiva počeće za 10 do 15 dana. U toku je skidanje kukuruza za silažu i berba semenskog kukuruza.